Kokoruš veličanstveni stvorio Igor Brakus. Napisao Nikola Gregović. Turci su naravno bili u zabludi. Ni Olivera ni Jevrema nisu bili u srpskom zatočeništvu. One su na poljani, taman izvan srpske teritorije, saznavale tajne Vile Traviojle i satira koji se zove Crven Bane. Znači, Vilo Traviojla, ti i ovaj satir... Crven Bane. Vi ste se... Olivera, oni su se... Kako to funkcioniše? Ti si transvestit, a on je satir. Kako vi to radite? Ma lako ti je to kao i sa svim kopitarima. Malo tako pa onda menjamo mesta. Samo moraš stalno da se mrdaš, da te grč ne uhvati. A mogu da ti pokažem Jevrema. Neka fala ti. A kako goluba ubiste? Pa Crven Bane se malo više uzbudio. A jes, vala, jes. A to kad se desi, čuvaj glavu. Golub je samo bio na pogrešnom mestu u pogrešno vreme. To objašnjava kako su Srbi došli do informacije o ubicama. Kakve ubice? A nije to valjda bila poruka od Jaga i Kararake? Vi znate za njih? A ja sam Kararaki jednom sestru obeščastio. A i rekao je da će mi kad tad se osvetiti. Da će mi ponos otvikariti. Ja sam odradila Jagovog brata. Pa ako oni dolaze, Gotovi smo. moramo se negde sakriti. Moramo naći Cuneta koji razbija zabave. On će nam pomoći. Moramo da idemo. Čudni stvorovi. Moramo brzo da se vratimo u turski kamp. Zašto? Zar ne shvataš? Kokoruš veličanstveni je angažovao ubice da se reše Srba. Ali sad Srbi znaju da ubice dolaze. Moramo javiti sultanu faraonu Kokorušu da Srbi znaju za njegov plan. Možda ako pokažem da sam lojalna, Kokoruš veličanstveni se smiluje i pušti me nazad u Montenegro. Idemo, Jevrema. Ne smemo gubiti vreme. Za to vreme, Cune koji razbija zabave je naleteo na čudan prizor. Bezglavi konjanik je ležao na travi pokušavajući da nađe svoju glavu. A glava mu je bila, pa, bukvalno u torbi. I to u torbi najlepše žene koju ova besmislena radiosapunica ikada predstavila. Jevrosima! Jevrosima! Vrati mi glavu! Sad si moj, Jovice Bugarski. Moj si rob. Ima da radiš ono što ti ja naredim. Jesi razumeo? Jesam. Samo mi glavu vrati. Ko je to? Ko se to šunja? Ti nisi Julija, ja nisam Romeo. Noća sam nešto gadno pojeo. Ne pričaju zagonetkama, nego se predstavi. Ja sam Jevrosima, najlepša Srpkinja. Mojim čarima ni jedan muškarac ne može da odoli. Ja sam Cune, Cune koji razbija zabave, a ova zabava je odavno trebalo da bude završena. Gospodine Cune, recite joj molim vas da mi vrati glavu. Hej bre curice, vrati ovom ovde glavu. Ne mešaj se. On je sada moj rob. Ali... kako ti možeš sa mnom normalno da razgovaraš? Svi muškarci polude u mojoj blizini. Dovoljno je samo da pokažem malo gaćice
i da muškarca ostavim sluđenog. Ili da moje bujne grudi... Ne mogu više, opet sam se uzbudio seksualno i to bez glave. Ja sam Cune. Ja sam bespolno biće. Čari raznih devojčuraka ne deluju na mene. Možeš da laješ, možeš da režiš, možeš da ostaneš, a možeš i da bežiš. Zašto bih bežala? Zato što sam video futur. Kakav futur? Futur, budućnost. Znam šta će biti sa tobom. Znam kako ćeš umreti. Ne verujem ti. Veruj ili ne veruj, ja to znam. I znam što možeš da uradiš da sprečiš sudbinu koja te čeka. Šta treba da uradim? Izvinite, potrebna mi je moja glava. Ćuti, Jovice. Govori, Cune, što razbijaš zabave. Šta će se desiti? Polako, polako, sve u svoje vreme. Prvo vrati Jovici glavu. Evo ti glava, Jovice. Jesi sad srećan? Hvala, sad mogu da je držim ispod miške, kao i obično. Vratila sam mu glavu. Govori, Cune. Cune! Cune! Cune, spašavaj. Dolaze Kararaka i Jago. Dolaze ovamo i ubiće nas ako nas nađu. Moraš nam pomoći. Sakri nas negde. Jago i Kararaka. Dolaze ovamo. Eto šta se dešava. I tako su svi saznali za dolazak plaćenih ubica, Jaga iz Jagodine i Kararaki iz Bešiktaša. Osim Turaka, naravno. Doduše, niko nije znao po koga dolaze. Svako je mislio da dolaze po njih. Strah je zavladao svuda, osim u turskom kampu, jer oni nisu znali da nemilosrdne ubice dolaze. Ali i oni će ubrzo saznati, naravno, ukoliko Jevrema i Olivera sigurno stignu do njih i prenesu im strašne vesti.